vi ste ovde na jednoj od njiva u Barečifliku, vlasnik ste kombajna, žetva se polako privodi kraju, kažu meštani. Pa evo da čujemo vas, kako je proteklo ove godine, da li ste vi zadovoljni? Pa, s obzirom da smo kasno počeli žetvu, zadovoljan sam. Završili smo negde 50-60 hektara, imamo još desetak da završimo, znači u potpunosti žetvu. Cena žetve je 12.000, što i nije neka cena u odnosu na cenu goriva, koja je 150 dinara, ali opet mora da sagledamo i drugi ljude. Uvek onaj ko plaća, njemu je skupo, ko uzima, njemu je malo. Kako je bilo ove godine, s obzirom da su vremenske prilike bile dobre, nije bilo kiše, da li to znači da se žetva odvijala onako kako je vama odgovarao, da nije bilo kvarova na mašinama? Što se tiče kvarova, mi nismo imali kvarova na mašini. Žetva se odvijala ono kako treba, u najboljem toku. Koliko vidim, imate dobar kombajn. Velika mašina koja jako brzo radi, nema dakle problema kada se... Pa nema problema, taj kombajn smo kupili prošle godine i ovo nam je druga sezona sa njim, tako da smo zadovoljni smo. E sad recite mi, ja nisam primetio da se tu džakovi vezuju, se pšenica prikuplja u džakove, kako to ide? Kombajn je bunkeraš, znači kad sakupimo, napunimo bunker, onda istočimo u prikolicu i onda ide proces džakiranja. Dakle, to je jedan savremeni način gde nema strvljenja žita, da se gubi pšenice? Pa nema strvljenja žita, ali savremeni je da se tera prikolica odmah kući, da se kipuje, da se uopšte ne vezuje, to je opet višak posla. Ali, s obzirom da ne mogu svi sebi da priušte, da imaju silose kući, da se kipuje to, tako da izlazimo ljudima u susret, džakiramo i... Da, nisam primetio da se vezuje slama. Ne, ne, slamu ne vezujemo, to kasnije idemo traktor, presa, ko hoće, završava se. Dakle, sve u svemu, vi ste ovako kao čovek koji se bavio ovim poslom pored ostalog, zadovoljni radom, je li tako? Pa, jesam, zadovoljni smo. Ukupno ste poželi ovde u Barečifliku, rekao ste 60... 50-60 hektara, imamo još desetak, znači oko 70-80 hektara će sve da bude ukupno. Da li ste spremni za brdsko-planinsko područje ili ne? Pa ne, ne, s obzirom da je velika mašina, i ovde je problem su nam mostovi, ne možemo svuda da prođemo.